Ćao ljudi, evo mene opet. Trebalo mi je 7 dana da nađem idealnu poziciju, da mogu da ne držim kameru, a da mogu da ležim i da pričam. I evo upravo sam je našla i sada konačno mogu da snimim video. Sve pre toga bi bilo samo mučenje mene. Tako da smo tu da pričamo o temi za koju me je dosta vas pitalo. Neću reći svi jer svakako niste svi. E, uvek sam mrzela kad one ili youtuberke ili influencerke kažu svi me pitate za nešto, a ono bukvalno niko nije pitao za to. Jelene, mene je stvarno dosta ljudi pitalo za ovu temu, posebno kada sam postavila sliku sa svojim bivšim momkom, a sadašnjim mužem sa vjenčanja. I ono, kad smo se nas dvoje uzeli, dosta cura mi je pisalo, ti si nada za sve nas koji patimo za nekim bivšim, da možda se ipak nekad pomirimo i da možda ipak ima nade. I zato sam ja htjela da ispričam svoje iskustvo i da ispričam kako je to bilo kod mene, to jest kod nas. S obzirom da moj muž ne voli društvene mreže uopšte i nema čak ni Instagram, iako ga ja molim da napravi. On ne želi, baš se onako opire i kaže ne, pusti me na miru, ne pada mi na pamet, to je šejtanska aplikacija, tako da on to nema i ne želi čak ni da se snima, pa i ne mora. Uglavnom, počeću da bi mogla da vam ispričam to kako smo se mi pomirili i kako je uopšte došlo do braka, moram se malkice vratiti unazad, to jest kako smo se upoznali, kako smo uopšte raskinuli, zbog čega i kako smo se na kraju krajeva i pomirili. Ali prije nego što nastavim ovu priču, hoću samo da vas zamolim da razmislite par sekundi da li uopšte taj bivši ili bivša zaslužuju da im se vi vratite, da li su oni već dovoljno vašeg vremena protraćili i da li vredi uopšte gledati ovaj video, jer možda ta osoba je s razlogom u prošlosti, možda je taj kraj bio baš bolan, možda vam je trebalo puno vremena da ga prebolite i dalje se mučite i dalje vam je onako teška tema to. Ako je tako, a nemate nikakvu povratnu informaciju s te druge strane, onda apsolutno nema potrebe ni da gledate ovaj video, samo ga isključite i nastavite dalje i pustite Nataša Bekvalac, kraljica novih ljubavi i to je to. Ali evo, počet ću sa svojom pričom i to je kod nas bilo davno, davno, prije nekih 6,5 godina smo se moj suprug i ja upoznali, bili smo dosta mladi, on još mlađi od mene, onako dosta mladi, ludi i neiskusni. Imali smo jednu lijepu vezu od 2 godine i dobro, šta znači lijepa veza, on je studirao u Beogradu, ja sam tad bila u Prijepolju, radila sam praksu i tako, ono, viđali smo se jako često, on je dolazio poprilično često iz Beograda da bismo mi mogli da se viđamo i ja sam eto par puta išla tamo kod njega. Uglavnom, bila je to jedna lijepa veza i to je to što ja mogu da kažem, nismo se previše ni svađali, slagali smo se, ali kad je došlo to, i on je sve vrijeme govorio da želi da ja idem u tu Njemačku i da je i njegova želja da i on dođe tamo. Međutim, kako se to približavalo, ta njegova priča se polako mijenjala i on je pokušavao mene da ubedi da je možda ipak bolje da ostanemo u majci Srbiji, da je Srbija zemlja budućnosti, ekonomski lav, da ne znam, da mogu ja da otvorim neki salon lepote, da bi to meni super išlo, a s obzirom da je moj otac isto bio za to, on je meni ono, pa eto i otac bi ti mogao pomoći ovako onako, ali moja želja je bila Nemačka i samo Nemačka. I to je bio jedan od razloga što smo mi raskinuli, jer u tom periodu kad sam ja htjela da krenem ovamo, imali smo dosta svađa, ja sam bila jako nervozna, nisam mogla njega da, ne, nisam mogla da diskutujem s njim, on tako počne nešto da mi priča, ja stvarno nisam imala ni volje ni želje. I onako mislila sam, hajde mlada sam, svakako se neću sad udavati, bože moj, ono, što kažu, jedan se otego, drugi se protego. I tako sam nastavila najnormalnije svoj život, ali i on. U tom periodu dok nismo bili zajedno i on je imao dosta cura i ja sam imala, upoznala dosta novih ljudi, imala i ja momka, znači ništa to nije bilo da mi sad nešto umiremo jedno za drugim i da dani nam prolaze u tugovanju, plakanju i šta ti ja znam već, svaki je nastavio najnormalnije sa svojim životom i bilo nam je lijepo. Međutim, u te 3 godine dok nismo bili zajedno, možeš li molim te da izgasiš to? Že da snimam visoko intelektualni sadržaj.
U te 3 godine dok nismo bili zajedno, mi smo znali često da se vidimo. Svaki put kad bi ja došla iz Njemačke, mi bismo izašli, ali čisto prijateljski izašli, otišli na piće, popričali. Tako, ono, o pomirenju nije bilo govora. U stvari, nekad bi mi započeli priču o tome kako bi bilo da smo ostali zajedno, ali bi se to brzo onako završilo. Ali nećemo o tome da pričamo, to se svakako nikad neće desiti. Eto, tako je to bilo. Znači, ni on ni ja nismo uopšte planirali da jednog dana budemo zajedno. I ja sam uvek govorila, on je posle mene imao druge cure, ja ne bi mogla nikad preko toga da pređem, da ja opet budem s nekim koji je posle mene imao druge cure. I stvarno nisam ono nikad razmišljala o tome. Čak su mi, ja mislim, neki lažni profili sa ženskim imenima slali njegove slike sa tim nekim curama s kojim je bio, međutim on to ni dan danas neće da prizna, ja mislim da je to bio on, ili su te cure baš bile opsednute mnome, mojim likom i delom, pa su mi onako kao fanovi slali fotografije sa novim dečkom, ne znam, ali ja i dalje mislim da je to bio on. Jesi bio ti to? Naravno da ne. On tvrdi da nije, eto, verovat ćemo, on to je moj suprug, ja njemu sve verujem. Helene, i se malo sam razdužila ovu čitavu priču, ali hoću da kažem, dok nismo bili spremni da se pomirimo, nismo se ni mogli pomiriti. Dolazili smo 1000 puta na tu ideju o pomirenju, ali nikad se to nije realizovalo, jer ni jedno ni drugo nismo bili dovoljno zreli za to pomirenje. Dakle, ako ste s nekim raskinuli, vi morate potpuno da se transformišete u neku drugu osobu, i vi i ta druga osoba, da dođete na neki veći level da biste vi uopšte mogli da se pomirite. Ako ste raskinuli prije mjesec dana, ta ista osoba s kojom ste raskinuli je i dalje ta osoba s kojom ste raskinuli, i sve te stvari koje su vam tad smetale, smetat će vam posle mjesec dana, smetat će vam i za 2 mjeseca, jer u tako kratkom periodu niko ne uspije da se promijeni. Mora čovjek da sazrije, mora da shvati neke stvari i tek onda može da, ne znam, da se pomiri. Bila sam na push pauzi, pa ću sada vam nastavim tu priču o tome kako smo se pomirili, kako je uopšte do toga došlo. Naime, mi smo bili, kao što sam i rekla, u prijateljskim odnosima te 3 godine do samog kraja. Tad, ako sam nekad i mislila da postoji neka šansa da se pomirimo, tad pred sami kraj bila sam ubeđena da nema nikakve šanse i da se verovatno nikad nećemo pomiriti do mog rođendana. Za moj rođendan je on bio na nekoj večeri sa prijateljima i tu je bila muzika uživo, i sećam se da mi je poslao neki snimak, čestitao mi rođendan, gdje sam se ja začudila uopšte zašto mi on čestita rođendan, jer smo bili prekinuli svaki mogući kontakt. I tako smo počeli pomalo da se dopisujemo, ništa intenzivno. Na svakih par dana smo se čuli onako šta ima, kako si, i to je bilo sve. Dok ja u martu nisam došla za Srbiju, svakako sam trebala da dođem, imala sam odmor, imala sam i neke obaveze dole koje sam trebala da završim, i pošto sam došla, odlučili smo da se vidimo, da izađemo na večeru, prošetamo, i tako je i bilo. Malo smo prošetali, popričali, i s obzirom da svaki put prije, ono, kad bismo krenuli da pričamo o pomirenju, to bi se završilo sa tim, ali svakako nema šanse, nećemo o tome ni da pričamo, do toga neće ni doći, jer on je sve vrijeme bio i dalje za Srbiju, a ja za Njemačku, i baš smo se onako oko toga, tu su nam se mišljenja mimoilazila 100%. Međutim, taj put u tom martu, onako, ja sam malo posle tog izlaska s njim sjela kući i razmislila da ja za te 3,5 godine ili koliko već, koliko mi nismo bili zajedno 3 godine, da ja nisam upoznala ni jednu osobu koja mi je tako legla i s kojom mogu o svemu da pričam i koja me razume u svemu i koja će uvek naći vremena za mene. Nikoga nisam upoznala ko je bio kao on. Verovatno je tako bilo i kod njega, da nije mogao za taj period da nađe nikoga komu je bolje odgovarao od mene, i odlučili smo da pokušamo i da damo još jednu šansu. Međutim, s obzirom da sam bila samo par dana tu, to je bilo kratko za bilo šta. Dali smo, eto, neki rok da vidimo da li će to ići ili neće. Ja sam se trudila svim silama da što češće dolazim u Srbiju. Svaki put kad sam imala par slobodnih dana, u stvari kad nisam imala, ja sam se trudila da stvorim te slobodne dane. Baš mi se život svodio samo na rad i na dolaske u Srbiju. Dolazila sam jako, jako često, da se to, eto, ne bi osjetilo da je to ta neka veza na daljinu.
a on je uvijek imao tu neku barijeru, Srbija, Njemačka, pa kako sad napustiti posao, on je imao jako lijep posao dole, ima i ovdje, ali eto dole je bio baš zadovoljan i bio je u finom okruženju, radio sa prijateljima i bilo mu je malo teško da se odvoji od toga svega, a i živeo je i sa roditeljima jako lijepo i bilo mu je malo onako, to mu je bila najveća barijera, kako to da kako to nekako da ostavi za sebe i da krene iz početka. Međutim, jednom smo išli na Zlatibor, on je imao neki poslovni put, imao je razgovor s nekim klijentima i pitao je mene da li želim da krenem s njim. I sad kako smo putovali, gledali smo prirodu, bilo je baš lijepo vrijeme i on gleda i govori, vidiš ti ove lepote Srbije, stvarno ono, što si u toj Njemačkoj, vidiš kako ja uživam ovim lepotama Srbije, rekao izvini, ali ja ovdje vidim da samo ja uživam. Ja sam na odmoru, imam slobodne dane, a ti si krenuo na posao i stvarno je tako bilo, on je radio skoro svaki dan, onako vikend ponekad bi imao slobodan i on se tad ono malo zamislio i kao, pa ti stvarno imaš pravo, stvarno je to tako, opet možda je tamo drugačije, moći ćemo da dolazimo. Ja sam se trudila da mu prikažem da to nije baš robija, da ti ako živiš u inostranstvu možeš da dolaziš kući, možeš da posjećuješ i da uživaš u svim tim ljepotama, prirode i čega već, i da se viđaš s roditeljima i da te dane, a imaš ih dovoljno odmora, ako radiš u inostranstvu, da ti to možeš kvalitetnije da iskoristiš sa svojom porodicom. Svaki put kad dođeš imaš tih par dana samo njima da se posvetiš. I tako da smo se dogovorili da razmišljamo što više u tom pravcu, da i on dođe za Njemačku i da živimo zajedno. I kod nas je sve to išlo malo onako brže nego možda kod drugih ljudi. Jako brzo smo se i verili. Ja sam bila u Sarajevu, to jest zajedno smo bili. Bili smo na svadbi njegove sestre i onako na toj svadbi ti gledaš kako se dvoje mladih ljudi uzimaju. Sve to nama bilo simpatično i dan posle toga je i on mene verio. Napravio mi je iznenađenje. Niko od drugih ljudi nije bio tu, samo nas dvoje, to nije bilo ništa, ne znam, ogromno, on je napravio to lijepo, bili smo zajedno, dao mi taj prsten i onako, i on je malo bio stidljiv, možda se plašio i moje reakcije, i onako i ja sam se pogubila u tom trenutku, ja sam trebala taj dan da putujem za Njemačku, a on me doveo u Sarajevo i tu smo noćili zajedno i on je trebao da me vozi na aerodrom i onda me vjerio i taj osjećaj, on meni daje prsten, a ja za par sati treba da putujem, onako baš sam bila izbunjena i srećna i tužna u isto vrijeme, sve mi se nekako pomiješalo, ali eto, na kraju krajeva to je možda bila i najbolja odluka, ja ne mogu da lažem, kako najbolja odluka kad se krvimo. Sad će ljudi znati da laže. I s obzirom da smo se mi u maju vjerili, u avgustu je već bila svadba, to je trebao da bude ispraćaj, da on dođe sa kumom kod mene kući i ne znam, starim svatom, ja ne znam ni kako to ide, ali ja nisam htjela tada da se moja majka muči i da ona pravi ručak za toliko ljudi i sva ona, iz nekih prethodnih iskustava znam da je to jako neprijatno, ono, dođu ti kući, ti plačeš, svi su nešto tužni. Ja sam zamolila moje roditelje da to bude u restoranu i da ja mogu da zovnem sve moje rođake koje jako volim. Jer kad su moji roditelji meni pričali kako to ide, to je po pravilu trebalo samo da dođu stariji ovi ljudi, znači moj Amidža, na primjer, drugi Amidža, tetke, ali bez njihove djece. Ja to nisam htjela ni pod kojim uslovima da prihvatim, jer jednostavno, ako mi tako brak počne da budem samo sa starim ljudima, nekako mi je to bilo odmah tužno i depresivno, rekao ja želim da to bude u ovom restoranu i to sam izabrala baš restoran koji volim i u koji sam često išla sa ovim sadašnjim mužićem. I tako da smo tu napravili taj ispraćaj, to je bilo kao neka mala svadba. Bilo je stotinak ljudi, koliko je bilo ovdje ljudi, je li stotinak? Pa bilo je tako stotinak ljudi, možda nije 100 manje, ha? 100 ljudi manje. Ne znam, bilo je uglavnom, sve su to većinom bile, to je većinom bila moja familija i dvadesetak tih prijatelja, kako to već ide. Imali smo ispraćaj, to je bio kao moj ispraćaj, bilo je jako lijepo, meni je to bio nekako najljepši dan u životu. Iako dan prije toga,
katastrofa, ne znam da li bi to smjela da ispričam, ili će mi muž opet reći, evo sad mi pokazuje snimak kako sam izgledala večer prije tog ispraćaja. Naime, moja sestra je došla iz Sarajeva i kao hajde šta si tu ko neka baba, ja sam imala na dan tog vjenčanja, imala sam šminkanje ujutru u 5 sati i frizuru u 5:30, tako nešto, 6 možda. I i sestra kao šta si tu ko baba, ja ne, ja moram ranije da idem da spavam, da budem sveža sutra, da me lijepo našminkaju, da to sve fino izgleda. Međutim, ona kaže, hajde izađi, hajde da popijemo popiće, bit će nam lijepo. Zamisli, večeras je posljednje večer da si Mekušić, večeras je posljednje večer da si cura, sutra se udaješ, sutra počinješ novi život, izađi. I ja zovnem svog tadašnjeg momka da ga pitam hoće li on s nama, hoće li on sa svojim društvom da izađe, i on neće, on ide da spava ranije, ali ja sam izašla sa sestrom i prvo smo bili u jednom lokalu, pa smo otišli u drugi lokal. Ja nisam baš tolerantna na alkohol, mnogo ne mogu mnogo da popijem, ali to večer tako je bila lijepa atmosfera i muzika i sve, mene je to sve ponijelo, ja sam se onako malo, ne znam, zanijela, tu je bio i moj brat od Amidže i onako s njim sam uvijek voljela da izlazim, isto smo godište i on i njegove drugarice. Baš mi onako bilo lijepo da ja uopšte nisam vidjela ni koliko je sati ni šta, a nisam primetila ni da sam malkice više popila. Dok samo u jednom trenutku nisam vidjela mog muža ispred mene koji je došao kao policajac da me vozi kući, da me vodi kući, da me preda ocu. Svi su bili ljuti na mene, što sam ja tako neodgovorna, što sam ja to tako uradila, ja sam trebala kući da spavam, sutra se udajem i to. Međutim, ja to večer prije udaje pamtim kao jedno bolje, od boljih u mom životu. I pa ne znam eto šta bi dalje pričala. Ja mislim da je najbitnije da kažem da ništa ne može da se forsira. Ako vam je suđeno da se s nekim pomirite, pomirit ćete se. Ja sam nekad imala i veću želju da se pomirim sa mojim sadašnjim mužem, ali tad nije išlo. I on je imao ono, u početku veću želju da se pomiri sa mnom nego na kraju, ali eto, nismo mogli nekako da nađemo zajednički jezik, nismo mogli da se pomirimo. Jednostavno, bilo je dosta nekih stvari koje su nas razdvajale, bili smo i nezreli, obraćali smo pažnju na neke bezveze stvari. A ja bih svima preporučila, ako imaju nekog koga vole i znaju da i ta osoba voli njih, neka se jave, nemaju šta da izgube. Međutim, ako su baš ono, izgubili svoje samopoštovanje i ako im je ta osoba uništila samopouzdanje i srozala ga na nulu i ispod nule, onda nema potrebe za tim, nastavite svoj život dalje. Ali eto, ako osjećate da vas neko voli i vi volite nekog, pa javite mu se, neće vam kruna s glave otpasti, nikad ne znate u kom smjeru to dalje može da vodi. Ja stvarno nisam pokajala što sam se udala za svog supruga i da moram da biram 100 puta još da se udam, samo bi se za njega udala. U početku je bilo onako malo, dok smo se navikli jedno na drugo, bilo je malo kritično, jer on je imao neke svoje rituale, ja svoje, nikako nismo mogli da stanemo na zelenu granu, ali što smo više zajedno, sve je nekako ljepše i bolje. I ne znam šta bi drugo rekla. Mislim da je ova moja pričica otišla u skroz nekom drugom smjeru. Ja sam ovo skroz drugačije htjela da objasnim. Međutim, moj muž je kao policajac ovdje i što god ja krenem da ispričam, on me zaustavi. Stop, ne to pričati, ovako, onako, tako da ovo je jedan, možemo reći, fail od videa. Ali nema veze. Ispričala sam vam moje iskustvo. Možda nekome pomogne, možda i ne pomogne. Na kraju krajeva, koga vam je dragi Allah propisao, za njega ćete se i udati. Ne može niko tu vama da palamudi, nikakav psihijatar, psiholog. Niko na ovom svijetu ne može da vam odredi za koga ćete se uzeti. Naravno, sudbinu mi sami krojimo, ali onaj ko vam je suđen, e pa za toga ćete se uzeti na kraju i to vam je to. I opet, koliko god godina da živite s njim, opet ne mora da znači da je to to. Ljudi se razvedu posle 30 godina pa nađu neke nove ljubavi. Ništa nije smak svijeta. Jednostavno, šta god da se desi, život ide dalje. Budite srećni, budite zadovoljni, volite sebe. Kad volite sebe, volit će vas i neko drugi. To je jednostavno tako. I eto, nemam ništa druga da vam kažem. I evo, ja sam pokušala i ovako da snimam sve vrijeme, da izgledam kao na Instagramu, ali nisam mogla da otvaram usta i pričam.
u ovoj pozi, tako da eto, ako imaju neke male oscilacije u odnosu na moj izgled na Instagramu i ovdje, zato je kriva ova kamera, jer ona ima mnogo onih megapiksela i ona baš sve prikazuje, dok na Instagramu imam filter pa mogu malo da se prikrijem ispod filtera. I eto, svašta sam vam nešto ispričala. Odoh sad. Odoh malo da se prošetam. Odoh nešto da čalabrcnem. Da neku kaficu da popijem. Ne znam, eto. Ako imate neka pitanja, pišite mi u komentaru. Ono je mnogo praktičnije kad ja uzmem, pročitam nešto pa vam odgovorim na to. Jer ovako ja iz svoje glave nešto da smišljam, osjećam se kao retard još na ovoj kamerci. Ovako imam da okrenem ovaj ekran i onda gledam sebe dok pričam i baš se onako osjećam blentavo, mogu vam reći. A što je najgore od svega, moj muž tu sa strane i on sve pravi neke grimase i zasmijava me. Jednostavno video ne može da bude uopšte visoko intelektualni kao što bi ja željela. Eto, pozdrav za sve i ljubim vas.